Jutro su oko 6 sati, taksisti okupljeni oko ugovorene privredne taksi Komore Srbije započeli su štrajk glađu ispred zgrade vlade u Nemanjinoj. Povod za njihovo okupljanje je, kažu, to što predstavnici resornog ministarstva ignorišu njihove primedbe na izmene zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju. Očekuju da će štrajkom glađu predstavnici iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture pozvati na razgovor kako bi pronašli rešenje. Ono što je takođe važno za čitav slučaj je da među taksistima nema jedinstva i da zahteve ugovorne privredne taksi Komore Srbije ne podržavaju njihove kolege, među kojima je članovi najvećih i najbrojnijih beogradskih udruženja. Ovoga jutra razgovaram sa mojim gostima, Boško Vuković i Saša Knežević iz taksi Komore i Saša Stojanović, pomoćnik ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, ujedno i predsjednik radne grupe koja je radila na izmenama zakona. Dobro jutro i hvala svima što ste gosti novog dana. Pa evo, pre više od 3 sata, dakle, počeo je taj štrajk, imali smo prilike da vidimo da su blokirane glavne ulice u centru grada. Hajde nam recite, dakle, šta su vaše zamerke na predložene izmene? Gospodin Knežević, izvolite. Osnovno o čemu se sporimo je predlog promena, predlog tog zakona. Mi smo u ministarstvu dobili određene signale i određene pozitivne pomake. Nismo, zapravo je Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture jedino sa kojim uopšte imamo neku komunikaciju. Nagomilani problemi taksista se ne odnose samo na to. Naš zahtev za zaustavljanjem tih aplikacija koje rade nezakonito u Srbiji i naš zahtev da se obustavi rad na sadašnjem predlogu zakona i da se donese jedan kvalitetniji, možda čak izdvojen zakon o taksiju, je legitimne prirode. Nije to tako mnogo što tražimo. Naš strah je prilično opravdan s obzirom na to da znamo ko je podnosilac tog zahteva za izmene zakona. Ko je podnosilac zahteva? Podnosilac zahteva je jedna agencija čiji je vlasnik, predstavnik zapravo nekih upravo radio centara o kojima ste sad rekli da nas ne podržavaju. Što je sasvim prirodno, vlasnici radio centara nama prodaju uslugu koju mi njima plaćamo i nemamo uvek iste interese. Znate, ono što mi zapravo želimo, to je da se zakone donosi navrat na nos, da se uradi jedan kvalitetni zakon u kome će predlog... Dobro, ali niste mi rekli, dakle, šta su vaše zamerke na ovaj predlog izmene i dopune zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju? Naše zamerke su na nekoliko sastanaka bile iznete, neke su prihvaćene, na nekima se radi. Mi smatramo da taj predlog koji je dat ima za cilj da degradira taksi preduzetnika u Srbiji. Koji je predlog dat? Dat je predlog, između ostalog, da se taksi preduzetnici kroz taj zakon dovedu u poziciju da ukoliko su ostali pod nekim uslovima koji treba da idu u potpuno drugi zakon, ne u zakon o transportu putnika u drumskom saobraćaju, da ne mogu da se vrate, čak i ako neke svoje obaveze izmire, da ne mogu da se vrate u preduzetnike. Znate šta sad to tako zvuči, sada vi kako pričate, gledaoci koji slušaju, vas ništa neće razumeti. Dakle, možete konkretno da vam kažete, naše zamerke su to, to i to. Imamo predlog taj, taj i taj. Naše zamerke su što u taj zakon ne ulaze licence, to što u taj zakon ne možemo da implementiramo neke druge stvari koje želimo da implementiramo, da sveobuhvatnije rešimo taj problem, kao što su, na primjer, položaj službenog lica. Želimo da značajno pooštrimo kriterijume za izlazak na taksi, a ne da ih liberalizujemo. Imamo određeno razumevanje u okviru ministarstva, međutim sve to ide prilično sporo kroz ove radove i ne znamo šta ćemo dobiti. Mi smo zaista u celoj Srbiji su preduzetnici prilično uplašeni, jer svi ni ne razumeju suštinu tog zakona. Taj zakon i predlagač tog zakona, između ostalog, je i na
pripremi tog zakona su radili i neki advokati koji zastupaju zapravo interese nekih stranih kompanija koje dolaze ovde. Dobre, mi, evo, mi zbog toga jednostavno imamo i opravdani strah. U ministarstvu nas razuveravaju u to. Želeo bih da potpuno verujem to, u to što mi što iz ministarstva iz ministarstva od gospodina Stojanovića dobijamo kao informacije. Jednostavno, ljudi na ulici su uplašeni. Pa dobro, ako vas razuveravaju, zašto onda štrajkujete? Koji je podneo zakon... Pa ako vas razuveravaju, zašto onda štrajkujete? Zato što to traže taksi preduzetnici. Ne može jedan čovjek da odluči o tome. To je, ljudi kad su uplašeni, oni se okupljaju, traže neka prava, traže da se nešto... Jeste vi razgovarali sa njima? Mislim, evo, gospodine Stojanoviću, prvo moram priznati da mi je drago što ste pristali da gostujete pred kamerama sa predstavnicima iz taksi komore, ali nekako opet mi je čudno zašto to nije obavljeno mnogo ranije da bi Beograđani mogli lakše da idu na posao ovoga jutra. Prvo, želim da vam kažem da je jedini razlog zbog čega sam ja danas došao u vašu emisiju da iskažem u stvari svoje lično nezadovoljstvo i nezadovoljstvo svih nas u ministarstvu zbog načina na koji se ispoljava neko nezadovoljstvo, evo, koje smo ovde čuli, koje nije artikulisano na način kako treba. Naravno da smo razgovarali i naravno da mesto za razgovor nije ulica niti TV studio. Mi smo formirali rešenjem ministarke građevinarstva profesora doktora Zorana Mihajlović radnu grupu za izmenu zakona o prevozu putnika koji je usvojen 2015. godine, stupio na snagu 2017. godine i u čijoj primjeni do momenta formiranja radne grupe nije postojala ni jedna primjedba od bilo kog taksi udruženja. Odredbama tog zakona formiran je opšti pravni okvir za taksi delatnost, data nadležnost svakoj lokalnoj samoupravi da shodno svojim potrebama, saobraćeno tehničkim uslovima te sredine, zajedno sa taksi udruženjima regulišu svoju delatnost na najbolji mogući način. Jer nisu iste potrebe beogradskih taksista, taksista u Vranju, Svrljigu, Lajkovcu itd. Do čega smo došli? Kolege, odnosno gosti iz Udružene privredne taksi komore Beograda su registrovali svoje udruženje 2016. godine. Oni nisu ni učestvovali u izradi nacrta ovog zakona koji hvale, inače. On na lični zahtev njih, mi smo njih uvrstili u radnu grupu, jer sam ja želeo da u radnoj grupi imam zastupljena različita mišljenja da pokušam da pokrijem, inače veoma raznoliko i šaroliko taksi delatnost i udruženja u Srbiji. Oni su organizovani kroz taksi udruženja uglavnom. I nemoguće je naravno imati sve predstavnike u radnoj grupi. Pokušali smo najveće, oni su nam pokazali da imaju neki legitimitet predstavljajući taksiste iz Novog Sada, Niša, Kragujevca i tako dalje. I počeli smo sa radom. Oni su učestvovali u svakom, bili su na svakom sastanku, gospodina Boška, doduše prvi put vidim, iznosili su svoje stavove. Nama je nacrt predloga zakona dostavljen od strane sindikata taksista Nezavisnost koji je usaglašen po njihovim rečima sa Gradskim sekretarijatom za saobraćaj. Taj nacrt je mogao da da bilo ko od njih. To nije sveto pismo. To je polazni materijal iz koga mi želimo da vidimo na koje probleme ukazuje taksi delatnost i kako mi te probleme da artikulišemo. Šta ste dobili od njih? Naravno da smo dobili. Šta od tog materijala možemo da prihvatimo? Šta je realno? Jer zahtevi zbog koga su oni danas na ulici ne predstavljaju zahteve zbog čega treba da izostanu sa radne grupe, a ne da izađu na ulicu. I oni to znaju. Na poslednjem sastanku radne grupe koji je održan 27. aprila 2018. godine, njihov predstavnik iz radne grupe je uputio SMS poruku svom članstvu, gde kaže da je došlo do promjene u našu korist. Na tom sastanku sam im ja objasnio da smo mi dostavljeni materijal preradili i da smo napravili jedan dobar pomak na dobar tekst, kako oni kažu, koji će dodatno da uredi, otkloniti njihove nedoumice i strahove. Oni su rekli da je došlo do njihovih promjena, da je došlo do promjene i naši protesti, citiram, urodili su plodom i promjene predloženog zakona koje su prihvatljive za naše uslove rada. Naš sastanak radne grupe je zakazan za 9.5. Mi smo ga održali juče. A naš generalni protest, daleko radikalniji nego ovaj, će biti zakazan 10.5. U slučaju da naša komora postigne pozitivne rezultate na sastanku radne grupe, na koji se nisu pojavili juče. A zašto se niste pojavili juče? Evo, da čujemo i Boška.
Samo da završim, izvinjam se, Boško. Završite. Tad je rečeno da će, ukoliko na tom sastanku ne budu oni bili zadovoljni, radikalizovati protest. Oni se nisu pojavili, uputili su jedan dopis u kome kažu da ne žele da učestvuju u radu radne grupe sa zahtevima koji ne mogu da popune čak ni jednu stranu po pitanju toga šta su njihova neslaganja. I pola od toga nije tačno. A prokomentarisat ćemo i to. Taksi komora i taksi preduzetnici su pre svega nezadovoljni hitnošću rešavanja tih problema, odnosno brzinom kojom želi da se donese taj zakon. Mi smatramo, naš stav je da treba taj zakon da sačeka malo, još nekoliko meseci, ili da se napravi jedan novi zakon na jesen, koji bi bio daleko bolji i u većem interesu taksista i funkcionalniji. Mi imamo neke svoje predloge koje teško možemo da implementiramo u ovaj zakon, i smatrali smo da je nekorektno da se toliko žuri sa tako nečim, i posebno zato što je komora trenutno ima najveći legitimitet među taksistima, imamo svoje ideje i... To je upitno, da li imate legitimitet najveći? Da, imamo, sigurno. To možete da vidite ispred zgrade vlade, neka dođe neko drugi pa neka da veći legitimitet, mi ćemo se povući. Nije problem nikakav. A mogu da vam objasnim samo jednu stvar. A to što kažete da i svi mediji to koriste, da nisu sva udruženja na našoj strani, morate da znate jednu stvar. Udruženja imaju svoje interese. Taksisti iz tih udruženja su sa nama. Znači, taksisti, radio centri, oni imaju svoje neke interese, oni ne moraju da budu, mi ih i ne zovemo. Pokušali smo da nađemo zajedno. To su dve različite vrste zanimanja. Oni su dispečerski centri, oni nama daju uslugu krovne oznake i radio veze i mi za to njima plaćamo članarine. Oni nisu naši gazde. Mi smo firme za sebe i mi te naše firme, upravo o tome vam pričam, želimo da ojačamo. I 20 godina sam na taksiju i stalno smo pričali na tim kafama, pauzama, na stanicama o licenciji. Da, mi želimo licenci. Šta je sporno tu? Ne vidim šta je sporno, niko nikad ništa nije pomenuo te licence. Siguran sam da im nešto se radilo ranije, čak znam da gospodin Stojanović o tome zna nešto, da su neke licence bile obrađene, šta li je, postoji ta studija profesora Veselinovića, ne kažem... Čekaj, kako se sada dobijaju licence? Ovo sada su dozvole za rad. Samo dozvole za rad. Odobrenje gradskog sekretarijata za saobraćaj. Da li je odobrenje ili se zove licence ili rešenje za obavljanje delatnosti, sasvim je sve jasno. Tako je. Ali uvođenje režima licenci koji smo mi uveli za teretni i putnički saobraćaj podrazumeva nešto što većina taksista ne bi moglo da ispuni. Pošto su naši zakoni o prevozu putnika i tereta harmonizovani u potpunosti sa Evropskom unijom, nijedna država ne poznaje postojanje posebnog zakona za taksi delatnost. Čak i Hrvatska, koja je članica Evropske unije, želi da prepiše neke odredbe iz našeg zakona. Možemo prilagoditi našim uslovima. Zašto moramo sve prepisivati? Ne, mi ništa ne prepisujemo, mi upravo prilagođujemo uslovima. I to hoću da vam kažem. Izdavanje licence podrazumeva postojanje finansijske sposobnosti preduzetnika ili pravnog lica da ispuni određene uslove koje nisu mali. Ispunjavanje poslovne sposobnosti, ispunjavanje stabilnog sedišta, izdavanje licenci, izdavanje izvoda iz licenci. Mi taj proces radimo već godinu dana. Trebamo da izdamo 6.000 licenci i 60.000 licenci. Mi smo jedino ministarstvo koje je u potpunosti harmonizovano i u oblasti transporta primenjuje evropske propise i evropski standard, za razliku od ostalih. Uvođenje licenci, što prvi put čujem licenci kao predlog za taksi, je nešto o čemu možemo da razgovaramo u budućnosti. Možemo vršiti izmenu ovog zakona za koji kažete da je dobar za godinu dana, godinu i po, kada studijom nekom utvrdimo šta je sve potrebno za licencu i u kom obimu se to može raditi i da li se to vama uopšte isplati da radite. Moj lični utisak je da je Udružena privredna komora iskoristila učešće u radu radne grupe za svoje pozicioniranje na tržištu taksi usluga i za ličnu promociju. Jer su nakon prvog sastanka radne grupe zakazali sastanak u izvesnom restoranu u ulici Vojvode Stepe, gde su pozvali sve članove i tražili da im pristupe i da im daju punomoćje za zastupanje. U to ne ulazim. Imaju legitimno pravo ljudi na to. Ali ne mogu širenjem neistina i zabluda taksistima da pričaju priče da su njihove porodice ugrožene, da će ovom izmenom zakona oni da ostanu bez hleba. Netačna je vaša tvrdnja u dopisu koju ste napisali premijerki Ani Brnabić da
će umjesto 6.000 taksista zbog ovih izmjena zakona biti 21.000 taksi. Apsolutno laž. Netačno je. Ma nemojte da pričate, nije tačno. Zbog predloga, ne zbog izmjena. Pa šta znači predlog? Kakav je predlog? Nama predlog mnogo znači. Kakav je predlog, gospodine Bio? Šta u tom predlogu piše? Iz čega ste vi vidjeli da će umjesto 6 biti 21.000 taksista? Kad ste čuli od mene da to neće da se desi. Netačno je da će ući inostrane kompanije. Da vam uzmu hleb. Koji još problem imate vi? Zašto ste vi to garantujete što kažete? Sada strana kompanija već ušla. Samo da vam kažem nešto. Strana kompanija svaka može da uđe u Srbiju, da registruje delatnost. Ali da radi kao i mi pod istim uslovima. Naravno. Naravno. Pa vi znate za stav ministarstva da Cargo ne može, da Cargo nezakonito obavlja online uslugu taksi delatnosti. 3 godine oni radi. A vi znate da je to nezakonita usluga obavljanja online delatnosti koja je podvučena pod formu limo servisa za koju smo mi pokrenuli inicijativu sa Ministarstvom trgovine i to znate na radnoj grupi. Da se izmeni odredba o limo servisu, koji predstavlja jednu dobru uslugu, ali se zloupotrebljava, sa dodatnim definisanjem ili u okviru Ministarstva trgovine ili u prebacivanju zakona o prevozu putnika. Kada ste to preduzeli? Pre nedelju dana? Ne razumem. Kada ste preduzeli te korake? Znam kad ste vi ste rekli posle gostovanja na N1 mog, vi ste sami rekli da evo vidite to šta se dešava. Ja nisam gledao vaše gostovanje na N1. Da li ste, komentali ste tweet? Gospodinu. Ne, komentarišem Twitter. Dobro, nema veze. Ali sam isto po aplikaciji. Taj Cargo radi 3 godine, a kažete nema razloga za zvojstvo. Što niste podnosili prijavu krivičnu za nelegalno obavljanje delatnosti? Zašto vi kao ministarstvo niste reagovali? Ja nisam znao da Cargo radi nelegalno. Niste znali da Cargo radi nelegalno? Ne, nisam znao da postoji Cargo. Sada Cargo radi nelegalno. Cargo zadovoljava formu rada pod zakonom o turizmu. Dobro. Samo ukoliko koristi, kao što oni kažu, da vrše uslugu povezivanja limo servisa i korisnika usluga. Limo servis, kako ga oni tumače, nije to što limo servis treba da bude. Limo servis podrazumeva iznajmljivanje vozila od strane pojedinca na dan ili na nekoliko dana za posebne potrebe. Idemo večeras, recimo, na fest, dodela je nagrada, želimo da idemo limo servisom i uzimamo auto za ceo dan za naše goste. A čekajte, ali oni to koliko smo imali prilike da vidimo u medijima? Ne, oni limo servis koriste pod vidom obavljanja te delatnosti, a u stvari nude online taksi uslugu gdje se obavlja bezbroj vožnji i to od strane ljudi koji ne posjeduju odobrenje za taksi delatnosti. To što rade, to legalno? To radi po zakonu ili ne rade po zakonu? Samo malo. Da li je legalno ili nelegalno, treba da znate, treba da se dokaže da li oni vrše uslugu limo servisa. Postoji problem što zakon u turizmu limo servis nije precizno definisan. I to je razlog zbog čega smo bili još prošle godine, ne znam da ste tad bili registrovani. Prošle godine smo pokrenuli zbog problema sa kombi prevoznicima da se inicira izmena zakona o turizmu, odnosno da se odredba o limo servisu definiše podzakonskim aktom. To nije urađeno. Pa zašto nije urađeno? Pa to je pitanje za Ministarstvo trgovine. I mi smo sada inicirali, kada je Cargo agresivnije nastupio, tražili, obavili sastanak, bili sa njima i tražimo da Ministarstvo trgovine donese odluku. Da li će oni definisati to preciznije podzakonski aktom, ili ćemo mi to... Dakle, gospodine Stojanović, sad ovo što sada pričate, dakle, Ministarstvo trgovine nije uradilo prvo to što je trebalo... Pa ne, oni ljudi smatraju da za limo servis, da je limo servis dovoljno definisan njihovim zakonom. Pa šta to sad znači, oni smatraju, vi ne smatrate, da li oni rade legalno, nelegalno, mislim, postoji... To znači da nama kradu posao umeđu vremena. Ne, ukoliko oni... Dobro, sad ćemo vidimo. Dakle, da li Cargo trenutno, ono što smo imali prilike i ja da vidim u medijima, oni trenutno rade upravo to, imaju aplikaciju, rade kao taksi vozila, a ne kao limo... Da, to je protivzakonito, apsolutno. Apsolutno protivzakonito. Znači, oni čak nude i kao dokaz da oni ne rade limo uslugu, uslugu limo servisa, jeste upravo to što kaže gospodin. I oni rade protiv zakona i to Ministarstvo trgovine im to dozvoljava. Ne, Ministarstvo trgovine, nadležni organi treba da reaguju, treba se podnese prijeva, da se odradi... Hajde da vidimo sada, dakle, zašto je, dakle, zašto ste vi protiv Cargoa? Zašto smo vi? Da. Nelegalni su. Oni, ako žele da posluju, mogu da posluju samo pod uslovima od kojima mi radimo. Postoje kriterijumi za izlazak na taksi. Ako te kriterijume ne ispuniš, ne možeš da se baviš taksi prevozom. A koji su to kriterijumi? Kriterijumi? Ima ih prilično dosta. Da, ima dosta. Znači, kumulativno su uslovi, ali šta je poenta? Poenta je u tome da ne možete nuditi taksi delatnost.
Ja sam imao priliku da čujem vlasnika Cargoa koji je rekao da oni obavljaju prevoz od tačke A do tačke B. Prevoz od tačke A do tačke B ne postoji kao pojam u nijednom zakonu u Srbiji. Postoji javni prevoz, linijski i vanlinijski, postoji poseban linijski prevoz i postoji taksi prevoz kao vid javnog prevoza. A dobro, da li sad ovim izmenama zakona će biti omogućeno recimo da Cargo posluje? Ne. Ovim izmenama zakona dodatno ćemo pooštriti i definisati šta znači pružanje usluga povezivanja korisnika i nudioca usluga prevoza. Šta to znači? Cargo, Uber može da dođe da radi u Srbiji, ali da njihovi klijenti budu isključivo lica koji imaju odobrenje za taksi delatnost. I taksisti se sa tim slažu. Budući da Cargo i Uber ne mogu da animiraju te taksiste, oni angažuju obična fizička lica koja kao dopunu svog džeparca obavljaju prevoz putnika u javnom prevozu. To je nedozvoljeno. Imate Taxify aplikaciju koja radi ovde i oni rade s taksistima. Mi ne možemo to da branimo. Mislim, nemamo mi pravo na to. Mi samo tražimo fair utakmicu, ništa drugo od toga. I zato sad kad pričamo o razlozima za štrajk, ako neko radi 3 godine da mu niko... Ne kažem sad koje ministarstvo krivo, neću nikog... Vi ste podnali nijednu prijavu, gospodine, našem ministarstvu za 3 godine. Ja sam bio parlamentarno, vi ste pričali i ispoštovao sam se. A 3 godine da neko radi, da niko ništa ne preduzme. Koje ministarstvo, nebitno mi je, zaista nam je nebitno, nama taksistima, to se množilo i kad pritisnete aplikaciju, kad došlo, da kaže đavo po svoje, kad oni izađu onako njih po 20-30 u jednom krugu od kilometar, dva, onda zaista je prevršilo svaku meru, niko ništa nije preduzimao i ne verujem da bi se to tako brzo i odradilo da mi nismo predložili to što smo predložili. Razlog za štrajk neka bude samo to, da ne govorimo sada o tim nedostacima ovog predloga zakona. Ima nedostataka. To sam sad htela da pitam. Dakle, mi sad uopšte, vi se sa većinom stvari ovde slažete, a pravite štrajk koji je prilično rigorozan i blokirane su ulice, čak i taj štrajk glađu. Želimo da ubrzamo celu priču. Shvatite nas. Znači, svakodnevno nam uzimaju hlebe iz usta. Shvatite li? Vi sada onda konkretno štrajkujete zbog Cargo, je li tako? Ne, ne. Tražimo da se zakon ne usvaja tako brzo i da se da prostora za... Ali ovaj zakon, koji je sad i gospodin Stanović rekao, da ne utiče na Cargo. Neće dozvoliti. I vi tražite da se zakon ne usvaja hitno, a želite hitnu reakciju na to. Pa država ne može da reaguje van institucionalno. Mi moramo to da propišemo, gospodine. Jeste podneli prijavu protiv Cargoa? Podnete su prijave protiv Cargoa, čak i druga udruženja su podnosila... Čak i Narodna banka, ja mislim da je podnelo neku... Podneti su, drugi sindikati su podneli. A kojeg ste prijavili? Pa ne znam, pitajte njih. Pa vi ste podnosioci prijave, vi znate što smo podneli prijavu. Očekujemo da vi radite svoj posao. Zašto mi morali da podnosimo prijavu? Pa vi imate pojavu koju ste registrovali na ulici pre 3 godine. Zašto niste podneli krivičnu prijavu? Ne, ne, nismo registrovali pre 3 godine. Mi smo saznali da rade 3 godine. Kad ste saznali to? To smo saznali pre nekoliko meseca. Ali dobro, zašto se država ne reaguje? Vi koji ste opacili, ste saznali sada da oni rade 3 godine. Očekujete da ministarstvo... Kako vi niste saznali, bavite se tim poslom? Pa mi nismo na ulici, gospodine. Pa kakve veze ima? Imate internet, to vam je posao. To vam je posao. Mi smo reagovali kada su oni... Kad se Cargo pojavio, izvinite? Pa da kako se pojavio pre 3 godine, zašto država? To je posao države zaista da reaguje. Ko kaže da se pojavio pre 3 godine? On se pojavio sa ovim uslugama pre 1-2 dana. Pa vlasnik može da priča šta hoće. Čekaj, niste se spomenuli da pre 3 godine? Ne, oni su rekli pre 3 godine. Ja kažem, ako je pre 3 godine, zašto nisu podneli krivičnu prijavu za neovlašteno obavljanje delatnosti? Ali zašto oni da podnesu? Šta država radi? Pa oni su videli. Zašto moraju ljudi... Pa država nije registrovala. Mi smo reagovali. Neki su sindikati podnosili neke prijave. Dok se ne podnese krivična prijava, ako neko... Zadatak države je da obezbedi ambijent za obavljanje te delatnosti. Ljudi koji su na ulici, koji se bave time, vam ovde kažu da su nedavno saznali da oni rade već 3 godine. Oni koji su na ulici, koji žive od toga, kako očekujete da država zna da neko radi na ulici nešto što ni oni nisu primetili? Čemu pričate? Mislim, malo je stvarno smešno. Pa jeste smešno da država ne radi svoj posao, to je s pojedinci, očigledno. Nećemo napadati državu. Mislim, da se razumemo jednu stvar. Ne želimo da nas niko uvlači u politiku. Ovo je naš protest. Ali ste dobro politički pamflet. Ne, ne, molim vas, gospodine, nemojte nas uvlačiti u politiku. Dajte da vidimo kako izgleda taj politički pamflet. Pa evo vam ovdje, ovo je izdao... Mogu da završim, pa vi čitajte to slobodno. Možete da čitate posle. Mi nismo ovdje došli zbog politike. Mi smo došli zbog egzistencije. I svako uvlačenje u politiku i... za dobijanje nekih dnevno-političkih poena nas ne interesuje. Zaista, molio bih sve stranke i sve one ostrašćene
da se ne povezuju s nama, da se distanciraju, mi ćemo se za ovu našu egzistenciju izboriti sami. Ne treba nam ničija pomoć. Eto, toliko. Mi se od toga ograđujemo, od toga smo se mi ogradili i od ograđujemo naše se od kolege, toga što sad čitate, to nema veze sa stanom. To je kolega koji je učestvovao u radu radne grupe sa gospodinom. Koji više... Da, ali on čovjek više nije. Ne učestvuje sa nama, jednostavno ne želimo da se uočimo u te... I on se sam ogradio od... To je ako bih mogao da ne personalizujemo stvar, da ljudi shvate o čemu se priča. Potrebe taksista i njihovi zahtjevi su toliko šaroliki da svakog dana bilo koje udruženje može da izađe iz bilo kog razloga na ulicu i da štrajkuje. Ovi su za 5 sedišta, za taksi vozila sa 5 sedišta. Ovi žele 7. Ovi žele vozila sa klimom, ovi ne žele vozila sa klimom. Ovi žele da daju popust, ovi ne žele da daju popust. Ovi drugi žele da se ukinu TX tablice i tako dalje. Svako udruženje može iz tih razloga da izađe na ulicu. Ajmo da budemo konkretni. Ne postoji ni jedan razlog zbog čega ste vi na ulici prema ovom nacrtu koje smo mi pripremili. Razlog zbog čega se juče niste prijavili na radnoj grupi. Zašto se niste prijavili na radnoj? Pojavili. Ja ne dolazim u radnu grupu, mi smo poslali tamo... Ne, niste juče bili. I poslali ste obaveštenje da ne žele da daju legitimitet ovoj radnoj grupi, koja je inače donela zakon 2015. za koji oni kažu da je dobar. Pa zar će ta radna grupa sada da uradi i da ide korak nazad da donese loši odredbe? Taj nelegitimitet se ne odnosi na vas, gospodine Stojanoviću, previše lično shvatate, vi dobro znate na koga se odnosi. Taj čovjek koga vi spominjate i učestvovao je u radu, pa ko je on? To je Aleksandar Bjelić, podnosilac tog predloga zakona koji već 20 godina rovori po taksi delatnosti. Aleksandar Bjelić je jači od države, jel? Pa on tako izgleda. On je učestvovao u radu ove radne grupe i rekao sam neću da personalizujem uopšte, jer u radnoj grupi ima i drugih članova. U zahtevu i razlozima zbog čega niste došli juče na sastanak, navodite da ostajemo pri zahtevima da vozila za taksi prevoz ima maksimalno 5 sedišta. Mi smo juče zauzeli taj zahtev. Pa to piše, gospodine. Mi smo zauzeli stav. Znači, poslušali ste nas. Ne, nismo vas poslušali. A kako niste kad ste usvojili to što smo usvojili? Pa nismo usvojili, to još nije gotovo. Ali nemamo ništa protiv da bude 5 sedišta. Super, eto vidite kako možemo se složiti. A to nema veze sa vama. To nema veze sa vama, ali to je banalan razlog. Morate gledati optimistički. Drugo. Oni koji žele insistiraju da se zakon primenjuje što bolje, jer su problemi u primjeni zakona, traže i protive se, smatramo da je nepotrebno proširenje ingerencija komunalne policije. Do kraja pročitajte. Nad regularnim taksi vozilom. Pa neće oni da kontrolišu regularna taksi vozila, valjda, i inspekcijski organ. Da vam kažem, ja sam malo pažljivije to pročitao, pa sam vidio da će u budućnosti po onom predlogu, ja opet ne kažem po vašem predlogu, nego po onom predlogu imati pravo da nas zaustavi i da nas oteraju na vanredni tehnički pregled. Inače, sad o komunalnoj policiji ne treba pričati, ona nije inače najbolje definisana, ja mislim, ni njihove nadležnosti u drugim nekim oblastima, ali nećemo sad širiti priču na to, do toga nismo ni došli, ali mislim da njima treba dati eventualno šire ingerencije samo nad onima koji su neregularni. A zašto se ide po hitnom postupku da se usvoje ovi predlozi? Pa da bismo stvorili uslove, prvo, da se lakše detektuje nelegalno obavljanje taksi delatnosti kroz aplikacije kao što su Cargo, Uber ili bilo koje drugo. A koliko danas ima nelegalnih taksista u Srbiji? Pa to niko ne zna, zaista. Dobro pitanje, sjajno. Pa ne zna niko. Znate vi koliko ima analitika? Ne, ne znam. Bavite se tim poslom. Pa ne, ja sam taksista, nisam analitičar. Taksi nisam ne radi u ministarstvu. Mnogo. Pa to, dakle, kako je ono moguće da vi, legalni taksisti, se ne ujedinite protiv onih koji se tim poslom... Pa imate nekoga ko nas razjedini, znate. Ja radim 20 skoro godina taksiju i gledam grad Beograd danju i grad Beograd noću su dva različita grada. Vi imate u gradu Beogradu 7 inspektora, saobraćajnih inspektora, od toga dvojica bolesna, petoro. I to je zaista, mislim, strašno, grotesno. Znači, nemam komentara. I sad noću, zamislite vi kad oni odu kući s posla, od 4 do ujutru do 8, to je Texas. A znate kako smo rešenje predložili? Da čujemo. Pa znate? Ne znam, da čujemo. Ja bih volio da vidim. Da ne biste rekli da smo vas poslušali. Dobro, kažite. Upravo zbog manjka kapaciteta inspekcijskih službi, mi smo predložili da komunalna policija, koristeći nadležnosti iz zakona o komunalnoj policiji, bude alat zbog svoje brojnosti kome ćemo dati ovlašćenje
da kada ovi inspektori koji imaju radno vreme odu kući, a oni komunalna policija radi 24 sata, da oni budu alat koji će na osnovu ovlašćenja ovog zakona moći da svako detektovano nelegalno vozilo istog momenta isključe iz saobraćaja, privremeno oduzmu potvrdom, parkiraju, naprave zapisnik koji će uručiti nadležnom inspektoru koji će doći ujutru na posao i dalje postupiti. Zar za to nije potrebna hitnost? Ja sam vam to obrazložio na sastanku kome ste vi prisustvovali, da i ovim izmenama dajemo veće ingerencije komunalnoj policiji. Preciznije definišemo digitalne aplikacije koje će onemogućiti nelegalno obavljanje taksi delatnosti. Zatim, onemogućavamo da Uber i ovi rade na način kako bi želeli da rade. To su najvažnije promene. Ja ne vidim razlog da vi, i vi to znate sve vreme, i izlazite na ulicu. Licemerno je da učestvujete do juče u radnoj grupi, a da istovremeno pripremate štrajk. Nema tu licemerja da ste radili brže svoj posao i ostali u državni organi ne bi došli do ovoga. Znači, ja vam kažem to. Pa dobro, evo sad se po hitnom postupku sve da bi... Sad se hitno usvaja zakon, ali... Ali zbog čega je teško? Mi smo i dali prigovor samo za proširenje ingerencija nad legalnim taksistima. Pa da bi neko... Dovoljno je da utvrdi da smo legalni, nema potrebe da nam ispituje ispravnost klime na ulici, nema potrebe da nam na ulici ispituje neke druge... Znate kako, taksisti bi voljeli da nad nama vrše inspekciju. Znači, najveći utisak rada radne grupe za mene i nerazumevanja i želje da u opštoj liberalizaciji pristupa u svakoj profesiji, što je inače tendencija kada idete ka Evropi, liberalizacija pristupa u svakoj profesiji, oni se zatvaraju. Oni su sada svi, jedina stvar u čemu su jedinstveni taksisti je jedno vozilo, jedan vozač. Tako je. A zašto ste protiv te mogućnosti da budu tri vozača na jedno vozilo? Ne, to će biti tako. To je sada predlog. Jednog dana će biti kad bude adekvatan broj i vozila i vozača. Prvo, što hoću da vam kažem. Ja sam im ponudio, recimo, predlog u opštem dobru da preduzetnici koji imaju taksi odobrenje imaju mogućnost da zaposle još jednog, ali ne više od jednog. Da u slučaju kad se, ne daj Bože, Boško razboli, nema ko da mu izdržava porodicu, školuje decu, da barem jedan radi i može da održava. Oni su protiv toga. Njima je interes da upravo to vozilo bude van ulice. Jer onda imaju... O čemu pričati? Nije to interes. Interes je to što će onda to moći da se zloupotrebljava, jer nas je previše u ovome trenutku. Kad se sve dovede u red, naravno da može... Ne, ne može. Vi hoćete jedno vozilo, jedan... Za sada je to rešenje. Mi želimo da radimo 8 sati. Znate? Želim da radim 8 sati i da idem kući. Da budem s porodicom, da se odmaram. Ne želim da radim 16 sati. Morate da shvatite, to je humano, prosto je humano, prosto je normalno. Dobro, ali mi smo napravili, mi nemamo protiv tog predloga. Vi želite to. Mi nemamo u budućnosti protiv tog predloga. Imam još dva pitanja za vas. Nastavljate štrajk? Neko je počeo ispred vlade štrajka glađu? Ja sam počeo, da. I dokle ćete... Dok nas ne shvate ozbiljno da... Pa evo, ukoliko... Nema problema, neka nas pozovu na razgovor, da sednemo, da pričamo... Pa mi smo koliko vas štrajka glađu? Samo trenutak. Štrajku glađu svi koji su iz komore. Pa koliko je to ljudi? Koliko vas je u komore? Onih koji vode trenutno oko 10. Znači, niko drugi nema obavezu. Ne treba da radi to što smo mi počeli, stojim iza toga i vrlo smo ozbiljni zahtevima. Dokle ćete tako da nastavite? Predati su zahtevi, pa dobro, ali predati su zahtevi koliko su imali prilike jutros da vidimo u ministarstvu. Predati su zahtevi i mi zaista se iskreno nadamo da će nas ozbiljno shvatiti, ozbiljnije nego sada. Gospodine Stanović, jer ih ozbiljno shvatate. Nije prvo da vam kažem, sramota je da ljudi odrasli ovako razgovaraju. Ako smo mi, pored rešenja ministarstva građevinarstva, na njihov zahtev uvrstili ljude da učestvuju u radu radne grupe i čuli ste i vi i javno sve ovo šta smo definisali i da suštinski nemaju nikakva neslaganja i da država preduzima sve što treba, ja nisam ni vidio te njihove zahteve. Oni traže prijem za razgovor. Evo, predati su zahtevi u ministarstvo.
Samo da vidimo dokle ćete da, mislim, štrajk, zbog čega ste izabrali štrajk ili glađu? Zašto tako jedna radikalna mera? Samo replika gospodinu Stojanoviću, to ništa nije sramota. Što je rekao, sramota je da država ne radi svoj posao 3 godine. Država radi svoj posao. 3 godine niste ugasili kargo, molim vas, to je sramota. 20 godina gledam divljake po ulici Zrenjanin, Inđija, Pančevo, Šid, i iz Čačka dolaze pa taksiraju po Beogradu. To je sramota. To je sramota, a ne ovo što smo mi radili. Nemojte izjednačavati te stvari. Dobro, hajde da vidimo, dakle, zašto ste izabrali radikalnu meru i dokle nameravate tako? Dakle, šta je cilj, dokle će taksisti biti na ulici? Vidjet ćemo. Naši zahtevi se ne odnose samo na ministarstvo građevine i saobraćaja. Šta je vaš konkretan zahtev? Ja nisam od svega ovoga što smo čuli. Šta je vaš konkretan zahtev za štrajk glađu? Dobili ste ovaj... Pa ne, a šta je, recite nam, evo ovde smo, šta trebam da dobijem pozivnicu od vas? Dobili ste, evo, mogu da vam dam, mogu da vam i vam. Vi juče niste došli na sastanak radne grupe da bismo razgovarali, vi sad štrajkujete glađom, glađu i tražite razgovor. Kažite mi kojom brzinom će biti ugašen kargo, to. Kojom brzinom? Kojom brzinom, da. Šta sve treba da se učini da bi se... Pa treba zakon da se usvoji, gospodine. Ne, nije tačno, nemojte. Tačno je. Ne, nije tačno, gospodine, nemojte. Mi jesmo taksisti, ali nismo baš toliko glupi. Nemojte tako. Znači, to ne mora se usvojiti zakon. Može i sad da se zaustavi. Znači, ako sve koji se bave nezakonitim delatnostima treba se usvoji neki zakon da bi oni bili sankcionisani, nemojte, molim vas. Svako ko nelegalno obavlja bilo koju delatnost, organi kontrole mogu da uđu danas, da izvrše kontrolu, ukoliko ima dokaza za nelegalno obavljanje, oni će biti procesuirani. To može da uradi Ministarstvo financija, Poreske uprave, može da uradi Kriminalistička policija Srbije, uprava, odnosno Odeljenje za privredni kriminal. Uđu ljudi, izvrše kontrolu poslovanja ne samo kargo, nego svih za koje imaju informacije ili prijeve da rade nelegalno. Zašto? Ja sam juče dobio pitanje da li znam da inspekcija ušla u kargo. Zašto bi ja to morao da znam? Inspekcija svakog dana ulazi u razne kontrole, u razna privredna društva. Zašto bi kargo imao medijsku pažnju? Ne razumem. Kargo je u delokrugu vašeg ministarstva, radi. Ne, kargo nije u delokrugu. U ministarstvu trgovine. Znam ja da je ono, nego ušlo vam je u resor. Nadležnost za obavljanje taksi delatnosti pripada gradu. I mislite da gradska inspekcija treba da ih gasi? Gradska inspekcija i nadležni organi, svi ostali. Ne da ih gasi, da bi da vrše kontrolu. Moramo sada da završimo. Mi se samo slažemo u jednoj stvari, vrlo bitno je da je stari zakon upotrebljiv i primenjiv i da ga samo treba sprovoditi. I ako donesemo novi zakon, a ne sprovodimo ga, opet nećemo postići ništa. Nekako mi imamo se da se mnogo čemu slažete. Žao mi je što se ovo trenutno dešava, pre svega zbog Beograđana koji sprovo teško. Ako mogu da kažem upravo Beograđanima nešto, da ne da se izvinjavamo, jer mi nismo ovdje izašli iz besa, već iz potrebe. Tražimo samo malo razumevanja i nadamo se da će ovo brzo proći i da ih obavestimo da mi nismo zatvorili bočne ulice. Znači, Kneza Miloša, Ždanova... Evo sad ćemo da vidimo kako je situacija na ulicama Beograda. Tamo su bolnice i ne želimo da... Samo moment. Vas 500-600 na ulici od 6.500 beogradskih taksista koji su registrovani. A kad je neka partijska kampanja ili miting, ili izađu svi pristalice te partije, ili izađe 10%? To je druga tema. Kako ćemo pričati? Šta očekujete da nas dođe? Hvala vam. Ljudi koji su svojim nedelovanjem, neradom... Pratit ćemo situaciju. Hvala još jednom. Bila ovo naša tema jutra. Mi nastavljamo da pratimo situaciju na beogradskim ulicama zbog štrajka taksista. Uskoro ponovo uključenje naše reporterke sa Slavije. Ostanite uz Novi dan.